Ako je gradska uprava svake godine u okviru dečije nedelje planira i odlazi takođe u posetu dečjem odeljenju i svaki put pokušavamo da nekim sredstvima pomognemo boljem položaju majki, ali i dece u opštoj bolnici Pirot. Ove godine smo se odlučili za pomoć u vrednosti od 300.000 dinara, tako da će odeljenje ginekologije nabaviti pelene za bebice, bit će tu i za potrebe majke takođe ono što su oni izrazili potrebu da je najpotrebnije, a to su pidžame, papuče, neke osnovne stvari koje su im potrebne, a koje su im falile. Tako da će na taj način sve poboljšati, nadamo se, i položaj. Ovo je mala pomoć odeljenju ginekologije, kao što znate, planiramo rekonstrukciju kompletne bolnice, ali smatramo da i te neke najosnovnije stvari treba da se nabave u bolnici kako bismo što prijatniji boravak majki i dece imali u bolnici.